dobiva i na kraju ono, evo vidite kakav je naslov, jebi ga. Ajde pogledamo njegov video pa ćemo vidimo šta ćemo, brat. Šta ja znam, nešto mi si igra Fortnite danas. Možda Fortnite malo pecne. Poštovan dan, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video. Vreme da vidite moj novi auto 500.000 EUR! Ali tiho bio. Poštovan dan, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video. Vreme da vidite moj novi auto 500.000 EUR! D-klasa, Brabus 800, 4x4 kvadrat, Kakav auto, brat. Znači, kakav, vi ovaj auto, ma vi nemate predstavu ošte koliki je ovo auto zapravo. Znači, ovo kad vidite uživo. Video, auto mi se zaglavio, pregazio sam čodu, pokazao sam da li je auto rent i ko je vlasnik. I također reagovali su moji roditelji, Anja i drugari na novi auto. Dobro, a kako sad da siđem, jebo? Mogli su li da te stave za pola miliona? Ma jebe mi majko. Opa! Brabus 800, 4x4 na kvadrat, znači nije obično ona mala G-klasa, razumijem? Ona je za žene. 800 konja! Brabus! Ja sam samo oduzem mensuri u Rusu, zato su na te ono namunjani, ima spoiler. Ali iskreno, ovaj auto mi se više vozio i od uvijek sam htjela da probam G4x4 na kvadrat od kad izašao novi model. Pogledajte koliki je ovaj točak! 22 inče je točak, a guma? Pogledaj gumu koliko je, ovo kod je traktor. A ne auto. Ma nikad veću gumu nisam vidio u životu, majke im. Detalji na ovom autu su ludilo, znači kolika klešta ima. Naranđastan se slaže sa naranđastim interijerom. Obično G-klasa ima ovo ovdje, a ova je proširana da ne bi izgledala kao ono, znaš kao visoka, a nije široka. Daj se. Vi kako izgleda, brate, beso. To mali snimi ga. Imamo ovdje karbonsku Brabus haubu, karbonski Brabus k***ac, ne znam šta je ovo. I ovdje ima neki karbon. Ovaj auto zapravo nema retrovizor srednji, nego ima kameru. A se ne vidi, viš zatavljeno, nisam znao da se ne vidi. Ima ovaj bolesni branik, tako da kome bude udario od pozadnje i neće se najbolje provesti. Ovaj auto je visok 2 metri... Duže, koga bude udario, gdje god neće se najbolje provesti. 30 cm što ga čini... Zavisi bura za ono, voziš jadno nekog ono... Golfa, buraz, i slučajno na neku foru, ono... ovaj nije loš. Kako se zove, i slučajno buraz udariš ovo. Najveći automobil na svetu! To je laž, ali za ovaj klip ne bude tako. Da bi se stekli... I kao treba platiš štetu. Buraz moj. Perspektivu koliki je ovaj auto zapravo, pored sebe ovdje imam jednu običnu G-klasu. A pored nje imam G4x4 Pogledajte koliko je ovaj auto već. Da. Druže, ali realno, razlika između ova dva nebo i zemlja, kurem ti su. Ovo je sad, obična, ova G-klasa izgleda kao igračka naspram ovog, brati. Pogledaj ovo. Da. Ja sam jedan čovjek za meru, pored mene G-klasa koja je visoka 1,95 m, a ova G-klasa visoka 2,30 m, tako da zapravo vidite koliko je ova ogromna. Ima ovaj džinđinovski točak! Gledaj ovo, tevra koka guma i naravno karbonski poklopac sa Brabusom. Ma ubacili i stavili ovaj rezervni točak zato što ono... Pogom nazad, Brabus prepunje tih nekih luksuznih detalja da može kompleksaš poput mene da se izgasira. Jel tako? Logič. Tako. Pogledaj koliko sam ja mali odnosno na ovaj auto, jel da? Svi su mali na stolu. Mini, pipio. Vidiš ovdje svetla. Ova svetla se pale kada blica, zato što postoji kao regulativa jer je visok auto. Kad blica ovo, nije dovoljno visoko i onda moraju da imaju ova svetla gore. Što naravno meni mnogo teško pada jer kao imam še jedan razlog da fleksujem, moram je ovaj put. Pipio. Čekao sam da snimim klip da bih unboxao ovaj auto. Šta se nisam baš mogao da čekam. Mora se skijem ono sa volana. Zato što je auto... Nov. Ali ostavio sam ovo da možemo da unboxujemo zajedno. Tako da vreme da unboxujemo. Brabus 800! 4x4! Ujelote. -20.000! Ovdje ovako.
kako se zove? Gle. Opa, leštira, brate. Gle. Meni nije stigla notifikacija za tvoj stream, a ni za bakim video. Jebem ti YouTube, bre, sad ću ja da objavim da sam live. Ovako, moj stream. Evo, šišao sam se danas, ljudi, jesam lep. Aj, slažite me bar. Oh, my God. Moram neki filter da stavim, neki gadni. Evo ovako. So, link. Ma, sorry. Gle! Sigurno da je nov. Šta je bilo? Šta? Nisam jedan. Gle! Ne vidim! Umrljano malo. Sigurno da je nov. Au, brate, ovo igra moje, nešto sam mislio, majke mi, brate. Gledajte ovo, šta radi budući predsjednik? Čisti našu državu. Bravo, zna se. Baka prase. Pogledajte ovo, njepek u sebi ima naranjastu kožu. I sve, mogu vam reći, miriše na novo. Probat ću da vam dočaram. Kako miriše na novo. Evo ova kamera o kojoj si pričao. Fun fact, one of one. Jel se to vidi? Exclusive leather. One of... Al kako je lep interijer, brate. Pogledaj volan. One, ej. 800 na sedišta. Sedište isto, burez. To se zna de. Brabus 800. Znaš ovo kad za story kao makneš glavu, pa kao slikaš story, pap da se vidi nason. Brabus 800. Znači nemoj da ti ne bude. Također imamo ovaj volan bolesni. I pogledaj ovdje. One of... Koliko je visok auto, mnogo je teško snimati, jel da? Jel da, te bro, užas. Sve je od karbona unutra, Alcantare. Brabus 800, alo. Bebo, šta vozim? Podsjeti me. Pa Brabus 800! Jedini ovakav na svetu. Šta je bilo? Čutimo, hejteri. Brabinjo, bato, brabinjo. Brabic. Bitan detalj koji sam htio da pomenem jeste da je ovo auto na... BG table. Opa, stani, ovo je sad glavni trenutak da vidimo da li je rent. Dokaz, saobraćajna dozvola. Jel se vidi? AMG G63 4x4, zašto nisu stavili kvadrat ovdje? Osiromašili mu auto, bura se za jedan kvadrat. Ne razumem. Dobro. Mercedes AMG G63 4x4. Vaš auto je rent. Družaš. Pa ne vidim! Vaš auto je rent. Gricka nokte, brate, nije to dobro. Ilić Bogdan, piše. 13.12.2023. Druže, auto ne da je nov. Novi ne moš biti, brate. Nije rent, čuti! Keteru, zašto čuti? Zašto čuti? Boleština, brate. Zašto čuti? Moj auto kupljen za cash. Čutimo. Šta je bilo? Baka nije cava. Brabus, brate. Gledaj što svetli. Znači, ali kako u mraku ovo svetli. Čisto da posjetite i one što voze niska kola. Da je ovo brabus. Nazad kao što... Druže, moj auto. Znači, pogledat ću vam snimak da vidite koliko je taj... Koliko je moj auto niži od ovoga. Vidite također. A moj auto je, mislim, kao džip. Mini džip. Carbon, Alcantara, koža, prebolesna kombinacija. Izgleda stvarno prebolesno. A ono što je zanimljivo jeste da imaju ovi televizorčići koji... Šta je ono? A?
Glovo do stada, čijeko ste? Šta se ovo dešava? E, brate, odremuj na auto. Ujebac je! Šta smo poručili? Poručili ste najjači burek u gradu. Ma je ovo? Novi burek od bake! Šta najgore? E, imam ja burek ovdje isto, juče sam išao jeo ga. Što najjače, mnogo je dobar burek, bez jebanci, evo mi ga ostalo malo od juče. Baš je dobar, brate. Sredine je, koji tebi kuće. Pa idemo redom. O, pa vruće je to. Koliko ovo pogrešno izgleda, brate. O, pa vruće je to. Igor ga drži. Okej. Novi burek od bake u svakom kod bake! Lokalu dođite, probajte! Vaš burek sa... O, topljeni sir sudo meso. Topljeni sir sudo meso kao što je bio, zašto sa... Jok! Bole! Bole! Uredi moj novi auto! Radio! Ovo, to je karbon, bre, to... Uredi moj novi auto! Radio! Ovo, to je karbon, bre, to košta. Imaju ovi televizori, gle. Ma, da. Gle. Da, pogledam ti ovo. Ovo je iz Brabusa, brate. Brate, ali ovo je one of one. One of one folija za tebe! Ovo bati vidi 100%, znaš, ja čuvam ovo. Gdje što te vodim ovdje kroz blata, ovaj što kažu, od blata do zlata. Gle, pa nisi ti, brate, došao ovdje. Pa ne znam. Ovdje još jedan, nema. Nema te. Pa one of one. A klisovo je, pazit će, još. Pa nije ti to tvoj klio, pič ti materina, što skačeš gore? Ne možda me spustiš odavde. Al bole. Pa nije ti to tvoj klio, pič ti materina, što skačeš gore? Ne možda me spustiš odavde, alo. Kako može gore? Alo bre, šta radiš o? Nema to, majmune, odmah nogu digi gore. Ti kleg li krenuo na auto se penes, ti vino ostao. Pa kako da dokaz? Na merdevinu staviš. Na merdevinu staviš odmah. Pa treba gimnastiku treniram. Pa brate. Vidio, ne mogu. Čekaj. Da, gle, ja mogu da... Vidim ga, brate, šta mi radi, vete li ga... Bolje, pa bolje, ali... Vidim ga, brate, šta mi radi, vete li ga... Bolje, pa bolje, ali... Pa ja ću spustiti 2 cm te, bro. Pa ti ne možda pušiš sebi sigurno. A prosto ti priča. Ajde, drži. Aj, kuha. Aj, bok smiješ s njima. Ja sam riđi. Ja sam riđi. Riđimo sa cigi, bro. Zovu sa strane. Da sačuvam ono vano fan. Čekaj, nije trebalo ovo draje. To staviš tu nogu i to je to. Praviš, bre, pa ne tako! Ja, vidi se da nisi za kola. Pola miliona evra! Kako bi ovdje si propao u blato i da si nestao? Ti bole. Ja mogu s blata. Stojim ovdje do kraja. Dobro. Al do kraja. Sound test, jesi spreman, bole? Ja sam. A? Ovo je komfor, zvuk, žilagar. Ja sam navikao ono da mi kola urlaju. Ovo mi ću vratiti da uradim Akrapovića i sklonit ću jedan lonac i samo da isečam ovaj aspog da se čuje ono 10 puta jače, ali i za sad se poprilično lepo čuje. Ovo je kad ga ubacio Sport Plus. A? Tišina, bre! Čuje se dobro, gas je, ali mora to još jače. Dobar, dobar. Iskopali smo kontejner. A ono što je bacio, vratio je. Iskopali smo kontejner. Stavili smo ove podlage. Mislim, gledaj ovako, realno bolje će me uskoro, ali sad mi neko nov tekst sam ga uzgrao, on to da ga prljam. Ovo je sam po sebi. 65.000 evra! Sude, kao što sam rekao, je karbon, Brabus 800. I ovdje da se zna da je jedan od jedan manufaktur Brabus 800 i lobanjica. U fazonu sam možda da napravim, da ih pita da može se napravi ovdje da bude prase kao leteće. Ovo tvoje, da. Gaz. A ove rupice što vidite, vi ste u fazonu, jel te, ovo je to greško, jel. Kad ono, u stvari...
Gle. Ja mogu da sad stišam i pojačam, ali pošto je dan, mora da ga pojačam. Gle, kako izgleda tjero bolesno, jel da? Gle, kako izgleda, brate, zadnja klupa boleština. Ima ovaj šiber koji je realno apsolutno beskorisan, zašto je ovo metalno, ovu konstrukciju na krovu, tako da mi šiber apsolutno ništa ne znači. Ali, zvezdano nebo ima ovaj daljinac. Trebalo bi da mogu da se menjaju boje, ali nemam pojma kako se to radi. Evo, naranđaste boje, vidiš? Jeste malo. Jel da? Ja ne vidim. Jeste, vidim, naranđaste. E kao, platio sam pola miliona na ovaj auto, ajde malo ja ručno na ovaj šiber, ja malo treniram. Ima ovdje ekrane na ovim rupicama, ručicama. To, po ovo ima i moj ovaj, za njega sirotinski GLC43. Vidite, kako da menjam, menja se sport, sport plus komfort. Ima da podešavaš koliko će motor da ti radi jako ovdje, suspenzija, nemam pojma. A svak slučaj gasa što su ekrani. Shifterice mislim da nisu ovakve na običnoj G63 G klasi, nego vidite da su shifterice povećane su veći, i pukulno... što dobro klikću. Osjećaš se kao da si na vrhu sveta. Bukvalno pogledaj ovega. Inače, pogledajte ovu kameru, pogledajte ovo kako izgleda. Gle, kamera što je gaz, brate. Tako, da ga spustim bo... Srpski youtuber prevrnuo auto od pola miliona evra, buras. Bo! Pa dobar si, lagan. Da. Eto, pa ti slušaj, Ljatifa. Dobar si, lagan. Da. Opa. Dobre. Znate kako se vozi, Tevra, znate kakvu kontrolu imaš dok ga voziš, a ogroman auto, Džinđinovski, ima snage koliko hoćeš, pogledaj koliko su... Da li druže ovaj auto 800 konja, brato, sti lud. Pa mi više od njega, Tevra, pogledaj koliko se vozi više od ostalih automobila. Idealan auto za ljude sa malim... Ja! Ali ne puca uopšte. Nov mi je motor, ne sam da ga turiram pre... Što najveće da, ne smijem previše ga turiram. Eko 4.500 obrtaja. Ovdje piče, znači, do 1.500 km ne sam da vozim preko 140 sat i ne sam da vozim preko 4.500 km. Zato što ovaj auto nije prešao više od 1.500 km, mislim da ima oko 360 sat. Pogledat ću. Kakav okej, stalo! Stanite tu i zažmurite svi! Pomio palac. Šta Kenja, ali... On ga, kuda? Ko ovo marka automobila, šta je ovo nešto B? Fake Mercedes ima, brate, ovo B. Brabus! Gle, ovo ću zemlje, Ali mislim da je Jota ovdje ono najveće iznenađenje. Jota spawn chance, ono 0.01% i mi smo ga dobili. Tega si i meni ništa ne bi bilo. Ne stiramo za klip! To je najveće preživio. Ajde, preko. Šta mi radimo? Ljudi i druže dolaze na parking, parkiraju se i gledaju nas kao najveće debile na sve to. Stvarno, ja smo pogledali. Znaš koje šasije dole, Baljo? Znači, vidio sam Tevra sve osobine, budas, možeš na kop lagano, Tevra. Za ovo, brate, dobiješ ovo kola, ideš na kop kad dođeš. Ti si moj brat, ozbiljno, da idem s ovim na kop. Da, ti ide ideš. Ne se. Pa ne ga udariš, molim te. Neću. Ali! Ajde! Spot Tevra bomba, brate. Ajde, čujemo nešto. Izvinite što smo ovdje parkirali, mnogo smo jaki.
20 točku je džinđerovske gume. Koji su? 20 dvojke, ali i tevra gume su neke džinđerovske najveće. Gume su širina ono 300. 300 cola. Da. Drže dvoje cola. Otvori tevra, gledaj! Malo da ga zajačamo! Kako dobro izgleda, vrat. Godinu s ovim kolima, kolim. A dobro ovo one of one, alo? A buras to da valja, pravili bih više. Boli mi grlo koliko se fake smijem, ljudi. Kako ću ulazi u ovo? Pa ne kaži to što... Pa boli me, pala. To mi kaži brabu, svoj što se mi sjeli. Pa budalo, kad je autobus bio skup. Brabu. Tu imamo, tu imaj. Tu imaj. Tu imaj, bati. A moram tu da mu radi, bro. Ne voda izlazite, bro. Mi seri? To nije gorivo, to je izgorivo. To je voda. Tebra ima da ti iskoče ono pečurke po glavi. Nenak, vidi, sigirica mogla pije gorivo, njemu ništa neće biti. To ti kažem, bura. Ne, sigir nije tam. Što je bacio kako pije gorivo, nek? Pije po glavi. Nenak, vidi, sigirica mogla pije gorivo, njemu ništa neće biti. Kakav manijak, vidi ga, brat. To ti kažem, bura. Ne, sigir nije tam, on jeste, brat. Znači, lezi opet, samo da vidimo da li radi, ali ti skrni. Sljedeći klip, probao sam doček nove godine, sanjam u auto od 500k. Čiji, Čodin ili Bakin video? Ani malo. Ne, Burad, gledaj. Tevra, NPC je lobby, Burad. Gledaj što? A ti skrni malo. Ne, Burad, gledaj. Tevra, NPC je lobby, Burad. Brabus? 800. Evo, 2000. Pa. Ključe. Može. Da, kao sam za... Pazi gumu! Ovo je nešto, nešto ti zaostiti, rači! Ovo je gusto ja! Znaš da baka ovdje nije znao da je Panković na autu. Bez jebancije. A gledaj ga šta radi, molim te. Pazi gumu! Ovo je nešto, nešto ti zaostiti, rači! Ovo je gusto ja! Znači ovo izgleda sad... Znate, ti si platio 4 puta više za auto koji je 1,2 puta veći, brate. Koji je 4 puta 4. Da, 16. Da misli ga ostaviš ovdje, dolazi ovaj, idem do svoje G klasi, stari. Sad idemo da vidimo Andinu reakciju i reakciju mojih roditelja na moj... A ne, ali stvarno, pogledaj koliki je auto naspram obične G klase. Druž. Novi auto. Buah. Je li ovo Punto, Tevra? Šta je ovo? Duže, kao iz Masione da ga gledamo. Vreme je da moja žena reaguje na moj novi auto. A? Ajde, kreći se. Aha. A daj, drži me. Ajde, ajde. A nemoj, daj, spasi. Neću, Bog da ne. Polako, polako. E, kako je ovo svjetlo ispred mene? Polako. I, a šta radi? A Bog da ne! Udarila sam se u koljeno. Ajde, ajde, promađao sam i ovo je moja greška. Ništa te bude. I otvori oči! Reci kako je jak, a? G klasa. A njena Dream kola su G klasa, što je ovo velika G klasa, ovo nije G klasa, nego na kvadrat G klasa. Uje. Uće, ovo je. Gledaj ovo, vidi. Gledaj, kolicka je upoređena sa kolima, te ona, vidi. Vidi ovo. Pogledaj, vrat. Stil, ludo, brat. Evo, da se otvorim vrata. Izvolite, uđite. Izvoli. Jao, ne, se zove. Gledaj ovo, gledaj ovo. Ajde. Jao, ne, se zove. Gledaj ovo, gledaj ovo. Ajde. Kako si u životinju stavio ovako dobro auto? A, u šta ti je rekla, te bro? Ne, to mi je obezbeđenje. Dobro, otišaj, ajde. Se naljutio? Da, ajde. Izveni! Jeo, te kako si? Kako je to? Šta uradi? Šta uradi? Pa zatvorila sam kaput svoj. Pa urla. Urla, ko da je nogu zatvorila, ne kaput. Da. Malo da pojačam ovo zvezdano nebo. Wow. Reci kako je dobro, je pote. A vi, kad se ugasi je baš... Lepo je, fino, normalno na auto. Kad upališ. I kad se upali, gledaj koliko je dobro je. Ovo je ludilo. Najbolji do sad. Ja, da? Najbolji do sad, definitivno.
vidi jedan od jedan, jedini ovakav na svetu. O, ne seri. Da, jedini ovakav na svetu. I onda piše jedan od jedan kao ovo je koža ovako urađena jedina na svetu. I ovakav ceo u paketu je jedini na svetu. Uj. A pogledaj ovo, vidi kameru ovdje. Maure! Vidi kamera u retro. Da, previsoko, ne vidi se. A kamera kvalitet, brate, ono... 120 fps-a, 1080p. I onda mora kamera da bude snima da bi se vidjelo nešto. Baš je dobar kvalitet kamera. Reci je, da? Što mislim da ne bi trebalo da bude ono iznenađujuće s obzirom da je auto od pola miliona evra. Šta smo mogli? Čekaj, a? Šta smo mogli? Da ja tako budem za koli da me ti uslikaš u retrovizoru, baš je bila dobra slika. Ajde, požuri se. Daj, maši, maši rukama! Kako debilo koje... Pa ne na branik! A? Pa nisam slala, samo sam se naslonila. Baš, baš. Ništa, čao ljubavi! Gledajte sad kako izgleda gentleman ili ti vitez na bijelom konju. Sedi mi na facu, ajde. Ajde, sedi mi na facu. Pusti me! Što si me izbačario? Pusti me! Što si me izbačario? Pa nisam ja budala. Pametan čovjek. Ovo će ti svidjeti sigurno. Ništa ne razumijem što se dešava. Nešto se pritisno. Ma dobro, stani, pokazujem ti nešto, šta ti je brežino. Dobro mi je promaklo. Ovaj auto ima masažu sedišta. Mobilizing masaž. Evo ti. Druže, za 500.000 evra, druže, mora da mi ono... Sam da se vozi, da me masira i da imam onu opciju... pušenja kurca nekog, ali legit. Druže, pola miliona evra auto, jesi ti lud? Pa ne ostane ništa. Oh. Ja, dobro, a? Mogu ja, da moramo na neki dugački put da idemo ovim autom. Jel da, grej, na što je najveće? Pere noge, da, bukvalno. O, oh, nereo. Na što je najveće? Znaš da ima happy ending masaž. Grej. Ima ipak. Dobar. Ajde. Kako je to? Happy ending masaž. Grej. Ajde. A stvarno se ne. Ja sam taman da htjela da kažem koliko smo slatki, koliko isto razmišljamo. Ti mene zoveš da mi pokažeš kako auto ima masažu, a ja sad u galeri kupila ulje da mogu da te masiram. Leđa. Šta si kupila? Ulje da te masiram. Sada kreš iz bolje. A stvarno si debil. Neću. Volite, poljubi me. Neću. Koliko je ovo imalo potencijala da budemo slatki kao da smo telepatski povezani, a ti si sve usro. Evo mi u dupe ulazi. A pa nek ti je. Čekaj, gledaj. Happy ending. Happy ending, da, pršanjače može kroz dupe, znaš? To sam čitao. Gledaj. Čito? Uči ti u dupe. Pa ja ne treba da se kiram oko toga, ti treba da se kiram. Ne, sve u dupe. E, evo sad tek. Evo sad. Evo sad prvi put. Ali dobro je, šta, mišiće me masira. Druže, varate sa G-klasom 4x4 na kvadrat pred tvojim očima, sti lud. Ja bi izbacio napolje i prodao bi auto. Nije, ne znam šta. Jel ja sad treba da vozim to? Sad me dekoncentriše masaža, moraš mi ugasiti. Okej. I sad idemo, ajde. E, a fora ti je smeš sve zato što su ogromne gume, ne možeš zakačiti. Smeš sve. Da, da zakačim drugo auto, to nemam osjećaj. No, zakači drugo auto, to nemam radit. Aj, gas malo. Druže, pojeti koliko je ovo visok. Oni kao da voze kamion. Gas malo, ajde. Nemoj, de, pusti ajde me gas. Polako, pusti me. Ajde malo to. Ajde je, malo. Te vozim kamion. Da. Tevra, znaš, si bukvalno... Pogledaj visinu ovog automobila, a gledaj da su oni. Rođena. Za G-klasu. Ozvino. Baš ti čuči. Hvala, hvala. Da. Se, joj, i Rolex je tu. Da, da pa nek se rastura. Da skreni vamo. Pa iskreni je. Okay. Ljubavi, reci mi kakav ti je utisak? Fantastično. Ja si oduševljena? Ja sam, malo znači, me strah, ali... Znači, može jedan ovakav. Kao poklon za venčanje, recimo. Može mali. Da. Skromno, običak je. Pa ne može ovakav zato što je one of one, ali dobro. Klasa, običak je klasa, ja sam zadovoljna. Mama, tata! Ste rapa! Vidi ga! Opiša! Moja jao!
si poklon, sine. Jao. Evo ti poklon. Drži, bre. Drži. Taman dolazi to s kola nova. Poniti se. Jesi uzbuđena, majko, što ćeš napokon da vidiš moja nova kola. Previše sam uzbuđena. Tata, jesi ti uzbuđen što ćeš da vidiš? Pazi na pritisak, sine. Ja ne mogu stvarno. Što si opet uzimao auto? Pa zašto mi treba džip zimski? Imaš neke ovce na planini i onda ideš tamo da ih obilaziš, a to? Pa da, naravno. Aha. Jesi to pokrenuo, molim te, taj biznis? Ovce? Ovce, da. Pele? Ovo je najsmešnije što sam čuo u zadnjih. Ah, ne mogu. Nemoj da pričaš. Nima da ona priča. Baš sam se pitala ko je tamo parkirao onaj mrtvački sanduk. Ko je? Mrtvački sanduk. To seljačina parkirala, je li to? Pa dobro sad. Jeste spremni da vidite moja nova kola? To nisu kola, sine. Šta je ovo? To nisu. Auto? To je traktor, kamion. Plug nemaš, nemaš ništa. Čukni. Pa bukvalno, brat. Dobro je, valja. Ne, gledam. A gde se namešta ovde ova cev? Da, znaš koliko košta? Koliko? Pola miliona evra. Dobro, sine, koliko košta tank? 500.000 evra. Koliko košta prosječan tank? 500.000 evra. Pa kupi tank, nema ovo što će kupi ovo bez veze. E, ja tu što ne kapiram. Da, ti se neće zgubio pojam. Dođi tata ovde. Tako, čekaj, čekaj. A, šta kažeš? Ma ko je to? A što ga neće uplašio jače? Kako jače? Traga! Bravo, mama! Ne si ispaljio rakete, reci mi, da odakle se... Šta pritisneš da bi ono zveklo na... Može, daš meni sapa da spopiš, a? Ajde, koji izađi Vozi, vozi, ženo! Vozim! Ima dozvolu, ali istekla je, da. Jeste spremni? Šta? Gledajte ovdje, gledajte u gore, gledaj u plafon, gledaj u plafon. Plafon? Jaaa, što je romantično. Što bi neko imao ovakav auto? Gledajte to, vidi kako je dobro, gledaj, pogledaj ka meni, vidi kako je dobro ovde. Ali ovo traži... Pa dobro, dobro. Gledaj, pogledaj u mene, pogledaj u mene, pogledaj u mene, vidi kako je. Koliko su onda lagani, gledaj. A dobro, blesava je, da, živa istina. Sve zajedno je dobro, ali to nije auto, mislim, koje jednom nekde... Kako je to pola miliona nečega, ej bre. Evra, ne nečega. Pasulja, nego... Evra, slaže se u zlamba ova naranđasta koža, ste skontali? Ne, slaže se, uopće to je druga nijansa koja se uopće ne slaže. Kako je da voziš oboja koji? To je druga nijansa. Mama praca objasnila. Stvarno, ovaj auto služi da ideš negde po nekim pustinji, ne da se voziš ne, ozbiljno, šalo po nekim planinama, ako nešto nemaš po stado, snegu. Ako nemaš ozbiljno stado na staroj planini... Možeš da probaš da ga prolazaš na poligonu svoj? Pa ja ne umem da volim. Pusti kočnicu. Pusti samo koje, neće krenuti i ja. I ako pustiš, položili smo. Dobro. I sad se možda ukočeš. Jo, kuku, ženo, dobro je. Uludilo, mama, vozila si auto od 500.000 evra! Dobre, preživela sam. Ja nisam, Bogu hvala, dobro je, dobro je. Kako ti siđa moj novi auto od pola miliona evra? Fenomenalan je, vodim u bolicu. Sine, iskreno rečeno, mislim, ja ne bi ovdje dao petinu toga za to, ak bi imao. 100.000 ne bi dao za ovo. Ne bi dao, zato što mislim, nečemu, pogledaj se. Nemaš. Ovdje si test, ne, prvo nemam. A drugo, ovo je stvarno samo za akciju, mislim. Da, da. Ovo Kakvu akciju? Prvežnjaku. Pa ne, tu bre akciju. I meni ta akcija bila u glavi. To me jeda mi. Čekaj se. Nemoj da gađiš po brabusu bre. Tu ne, pa. Čekaj se. Nemoj da gađiš po brabusu bre. Tu ne, pa. Po brabuncima. Ne, ne, ajde. Ne, ajde. Op. Opa. Obi hoće da fleksuje, stani. Sedi tu, sedi. E, vidi kako je naviko. Flex, vidi ga, flex! Da. Kupiš neko čudovište da bi mogla pređe preko trotoara. Aman, izem ti ga. E, sad ćeš krši onaj beton tamo i onda će morati opraviti. A, nije lagano. Pa dobro, u redu je. A, reci koji gas, mama. Kakav gas, bre, idi te, spašavaš ljudi sa planine neke, bre, ej. Pa šta, s ome jedan trotoar si prešao. Ja pogledam, mislim, stvarno, bre, Bogdane. Evo, neću. A šta, prefleksao sam samo? Apsolutno bez potrebe ikakve, misliš, šta će ti ovdje? Mali ljudi, s Bogom, gledaj ovdje! Mali ljudi... Bez potrebe... Mali ljudi, s Bogom! Ikakve, misliš, šta će ti ovdje? Apsolutno... Mali ljudi, s Bogom, gledaj ovdje, gledaj kako vas pozdravlja auto, gledaj sad ovdje. Ima reflektore. Ima reflektore. Daj muziku nekom želeći. Ajde, odmah. Yeah.
Bumeri. To je bilo to za ovaj video naset. Da vam se svidao, lajkujte ako jeste, ako nije, subscribe-ite se, postavite član Luka na čistuci na Balkanu, a mi se vidimo u sljedećem klipu. 4 da vam pokažem, vidite koliki auto pored mog. Znači, evo ja vozim pored. I ti koliko je ovo burez? Sti lud, brat. Ogroman, ogroman auto. Znači to ka, ako neka, neko bude vidio uživo, frapirat ćete se. Ja iskreno, brate, kad sam vidio auto, nisam mogao da verujem družiti da tako nešto postoji, bez zajebancije. Stvarno je nerealno, brate, da je auto te veličine. Ne znam ni kako može uopšte da spada u istu kategoriju drugih automobila, razumiješ? Ono, legit ti treba posebna dozvola za to koliki je.